Vrate moj, da te da nešto pitam. Da, reci. Jer možeš ti da upališ neki tvoj klip sad? Da upalim neki moj klip, što? Ajde upali, samo i promeni scenu. A upali ću trke. Ajde upali bilo šta. A stavi ga u full screen. Stavio se. Čekaj samo da idemo da na live. Šta ćeš kvalitet? A. Pa ne vjerujem da će to se vidjeti, u kakvi si usta tebe moj klip. Kad si mi iskočio na glava, koliko li. Pa dobar je, brate, iskreno. Mislim, dobar, ono što ja vidim. Čekaj. Čekaj, sad ću baš uporedim sa jučerašnjim live-om. Da pustim tvoje jučerašnje. Ne, pazi, YouTube, brate, ne možeš da sjebeš YouTube. Ne možeš se, evo šta sam primetio da radi YouTube. A. Neko ko nema toliko vajda subo, ljudi, če, šta? E, ljudi, pa i streamuje. Upalio stream prije minut. Dupe, gajbem njegova ja. Šta streamuje ovo? A ne možda mu pišeš. Vidi ti njemu kamera, da je on sklonio kameru tri lepe od sebe. Ti kolika mu kamera, ga ovo vidiš, gledao. Da, vidiš mu tamo na ovaj. Kolika mu ovo kamera, jebo ga šinter, ljudi. Ovo camcorder koristio. On od uvek koristio camcorder, ja ne znam koji njemu kurac. Majke, nemam pojma komu džavati.